Hey!
Ale gol, fajnie. Ok, Emil. Još jedna utakmica, ovog puta protiv Danaca, mislim da smo odigrali dobro, ali vidi se da nas stiže polako mori, da je kraj pripreme i da smo svi zasićeni. Važna je pobjeda, ja sam jako srećan što sam dao dva gola, ali uopšte nije, kod nas nikad nije bilo bitno ko daje gole, važno je samo da se dobije. Čestitao bih svojim saigračima na ovako odličnoj partiji, bez njih ne bi moglo da postignemo ova dva gola. Hvala. Pa još jedna u nizu od provera ovde u Antaliji, pred zadnjim imamo još jednu utakmicu. Sigurno da je bila dobra utakmica i da je bio protivnik po meri. Mogu da budem zadovoljan u dosta tih situacija koje smo odradili. Mogu da kažem da su igrači odradili maksimalnu utakmicu. Svi su dobili šansu još jednu. Polako neke stvari se naziru, ali o tom potom ima još dosta vremena. Bitno je da i igrači koji su ušli u zadnjih pola sata su pokazali, za razliku od utakmice protiv ove ekipe iz Kine, da ne mogu ozbiljno da računamo. I jasno je da imamo dosta izjednačenih igrača i da je kvalitet podjednak. Imamo još jednu proveru protiv Obolona. Vidjet ćemo i u toj utakmici gde smo. Posle toga prestoji na generalka povratak i generalka sa željom i očekujem Partizan. Znači, u momentu, dosadašnjim radom mogu da budem zadovoljan i odnosom igrača. Mislim da nam je prijao još ova 3-4 dana u Antali, da nam je borak prijao svima nama i da možemo da budemo zadovoljni. I ovim putem pozdravljam naše navijače u Novom Pazaru.